Tim učenica Ekonomsko-trgovinske škole iz Paraćina ostvario je odličan uspeh u finalu hakatona koji je održan u regionalnom inovacionom startup centru u Paraćinu. Hakaton je okupio 6 sjajnih timova iz paraćinskih srednjih škola koji su imali zadatak da tokom celodnevnog rada razvijaju ideje i rešenja za integraciju održivih izvora energije u svakodnevni život. Učenice Ekonomske škole pokazale su izuzetnu kreativnost, posvećenost i inovativni duh. Profesorka Marija Rakić, mentorka ove ekipe, istakla je da je konkurencija na ovom takmičenju bila izuzetno jaka, te da nije očekivala da će baš njen tim ostvariti prvo mesto. U Risicu na hakatonu osvojili su prvo mesto. Ja sam se iznenadila, plašili smo se konkurencije zato što su tu i gimnazija IT, mašinska, multimedija, to je bila i tehnološka škola i imali smo temu koja nije bila naša oblast. Zbog toga smo se malo i plašili. Kako napraviti rešenje za održive izvore energije u opštini Paraćin? Pa smo mi predstavili kroz grad budućnosti i kroz korišćenje biogasa. Mi smo osmislili, odnosno istraživali, da otpad iz restorana, hotela, supermarketa, poljoprivredni otpad koristimo za biogas. Znači, to je jedna velika investicija, naravno, potrebno nam je dosta sredstava za to, ali to je, na primjer, u budućnosti. Eto, to je bila naša ideja i devojke su to iznale odlično. U Marijinom timu bile su Nevena Miletić, Andreja Grbović, Jovana Milenković, Jovana Mančić, Iva Miljković i Maša Grujić. One su učenice različitih profila u ekonomskoj školi, a njihov timski rad i uspeh pokazatelj je kako dobra organizacija i usredsređen rad mogu napraviti dobitnu kombinaciju kada je znanje stručnih predmeta u pitanju. Svaka je dala svoj doprinos i podjednako je ponosna na prvu nagradu. Mi smo radile na održivom razvoju, odnosno naša ideja je zamena fosilnih goriva, gorivima održivog razvoja kao što je, na primjer, biogas i solarni paneli. Toj ideji je doprinela naša koleginica koja u svom domaćinstvu ima solarne panele, a biogas je bio predlog naše profesorke koja nam je pomagala i usmeravala nas tokom rada na ovoj ideji. Radilo je nas pet na ovoj ideji. Vremeno je bilo otprilike nekih 10 dana i to vreme smo iskoristile maksimalno da ova ideja bude što bolja i što potpunija. Moj deo jeste bio povezivanje najviše sa mojim smerom, jer sam govorila o gradovima koji već neko vreme koriste biogas i takođe solarne panele. Govorila sam najviše i najbitnije o Milanu, na koji bismo mi želeli da se ugledamo, jer jedna bolnica već koristi biogas tamo i ona takođe te, znači, proizvode za biogas dobija iz supermarketa, dobija iz nekih restorana, ostataka hrane i iz tog razloga bismo mi najviše želeli da se na to ugledamo i baš zbog toga i jesmo izabrali biogas, zato što bi tako mogli da poboljšamo svest ljudi kod nas u Paraću. Pa što se tiče biogasa i solarnih panela, za početak, da bi se ova ideja realizovala, morali bismo da se suočimo sa nekim problemima koji trenutno postoje u našem gradu, kao što je slaba svest, dosta ljudi nije edukovano ovome, ni nas pet zapravo nije bilo edukovano koliko ovo zapravo korisno, a nakon toga ova ideja bi trebala da se predstavi stručnim ljudima i samim tim bi se ovo realizovalo. A što se tiče samog rada, naša ideja je očuvanje životne sredine, tako da bi u budućnosti sačuvali našu sredinu, morali bismo da zamenimo štetne supstance koje prvo štete životnoj sredini, a onda i nama i našem zdravlju. Tema ovogodišnjeg hakatona bila je u velikoj meri usmerena na unapređenje energetske efikasnosti i ekologije, a takav izazov nije obeshrabrio učesnice, već je podstakao njihovu maštovitost i snalažljivost. Za ekipu Ekonomsko-trgovinske škole, na čelu sa njihovom profesorkom preduzetništva Marijom Rakić, pobeda na hakatonu predstavlja veliki uspeh, koji je rezultat timskog rada, svestranih veština i odlučnosti da doprinesu održivoj i energetskoj efikasnosti budućnosti. Njihova sposobnost da kreativno integrišu tehnologiju i ekologiju, kao i njihova predanost razvoju održivih rešenja, postavili ih je za liderke među mladim inovatorima iz Paraćina. Svako takmičenje bude interesantno i nešto novo naučim što kasnije mogu da iskoristim. Naprimer, takmičenje od dostignuća mladih u Kragujevcu
Kragujevcu mi je dosta značilo za takmičenje koje smo imali u Paraćinu, ovo poslednje, jer je, da kažem, princip bio sličan, dobili smo neki problem i onda smo trebali da ga rešimo, da smislimo ideju, da smislimo taj projekat, prezentaciju i onda već smo bili, da kažem, uhodani, bio jedan deo iste ekipe i znali smo već šta trebamo da radimo. Išla sam na takmičenje takođe u regionalnom inovacionom centru ovde u Paraćinu. U suštini bilo je takmičenje o inovativnim idejama. Pravili smo prezentaciju u kojoj su učestvovale još neke srednje škole i takođe neke srednje škole koje nisu iz Paraćina. Učestvovali je i osmi razred nekih osnovnih škola ovde i u suštini mi smo imali određenu temu koju je svako mogao da izabere različitu. I u suštini sam na tom takmičenju osvojila nagradu za najboljeg besednika. Na mene najviše ostavila utisak ta radionica APŠET u Kragujevcu i razmena učenika. Razmena učenika zato što upoznala sam ljude različitih kultura, nacionalnosti, stvarala sam prijateljstva za život, a samim tim naučila sam koje razlike postoje u kulturama i kako mogu ja da pomognem da se smanji to nasilje između različitih kultura. Tu su bili deca sa Kosova, iz Crne Gore, iz Srbije, iz Albanije, iz Bosne i Hercegovine. Mi smo učestvovali na takmičenju na Singidunumu prošle školske godine, dve drugarice i ja, Mija Maslovarić i Nikolina Đorđević. Mi smo imale kao zadatak da predstavimo Paraćin kao kulturnu prestonicu, naš grad. Takođe smo imale da osmislimo maskotu i da predstavimo ono što je najznačajnije za naš grad. Naša maskota je bio krokodil Džigi, koji on je, bukvalno, mi nismo mi vodile kroz Paraćin, nego on. Mi smo bile tu samo da predstavimo i da, jel da, prezentaciju naš, ali uglavnom zašto su se odlučili za nas, to je bilo zato što, baš zbog te prezentacije, zato što smo lepo to iznele. Podsećamo, Paraćinska ekonomska škola je tokom prošle i ove školske godine nizala uspehe na takmičenjima, pre svega republičkim, tako da je ovaj uspeh samo još jedan u nizu sjajnih kojima se ova škola može pohvaliti. Već kroz nekoliko meseci ekonomska škola biće domaćin jednog republičkog takmičenja gde će ugostiti učenike iz cele Srbije. Ja mogu da kažem da je za našu školu ovo jedna od najboljih godina, zato što smo imali dosta uspeha na raznim republičkim takmičenjima, treće mesto iz računovodstva, treće mesto iz nemačkog jezika, treće mesto iz matematike, prvo mesto na republičkom takmičenju iz oblasti turizma. To je sledeće godine imamo, mi smo domaćini republičkog takmičenja, znači dolaze sve škole iz Srbije kod nas koji imaju obrazovni profil turistički tehničar. Pored tih takmičenja mi smo odlazili i na takmičenje na ekonomski fakultet gde su naše učenice osvojile treće mesto, zatim Singidunum gde smo prikazali Paraćin kao prestonicu kulture, tu smo osvojili drugo mesto, tu je osvojeno putovanje. Potom imamo dosta učesnika i na dostignuća mladih, radimo razne projekte, znači naša škola se razlikuje od ostalih škola zato što naši učenici imaju dosta nastavnih aktivnosti i dosta javne nastupe i zbog toga su oni slobodniji. Na Singidunumu, pa u neke konkurencije od 20 škola iz istočne i južne Srbije, osvojili smo drugo mesto i nagradno putovanje. Bili smo u Dubrovniku, moje tri učenice i ja, a tema je bila prestonica kulture našeg grada Paraćina. Znači svaki tim je trebao da predstavi svoj grad kao prestonicu kulture, tako da smo mi tu osvojili drugo mesto. Takođe, moj učenik koji je bio na republičkom takmičenju osvojio prvo mesto, on je isto od Singidun na republičkom osvojio prvo mesto iz oblasti turizma, dobio putovanje u Dubrovnik, tako da smo mi zajedno svi bili u Dubrovniku, nas, njih četvro i ja. Hakaton je organizovan u okviru projekta Program podizanja kapaciteta regionalnih inovacionih start-up centara u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom Niš, Ministarstvom nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i uz podršku Fonda za inovacionu delatnost. Ovaj događaj nije samo prilika da se mladi pokažu u svetu tehnologije i inovacija, već i šansa da doprinesu globalnim naporima za očuvanje životne sredine. Tim učenica Ekonomsko-trgovinske škole iz Paraćina svojim radom pokazao je da mladi ljudi imaju snage da oblikuju budućnost, istovremeno čineći svet boljim mestom za život.